Možda bi bilo potrebno, i moja sugestija je, da razmislimo da neke od ovih tema i repliciramo u narednom periodu, koje će doprineti široj informisanosti poslovne javnosti, a ja bih samo ovde hteo da kažem dve sugestije. Mislim da smo mi u situaciji da se stvari odvijaju na dva koloseka. U tom smislu što država zagovara neke sisteme, govorimo e-upravi, a pritom ne vodeći računa da u sve to treba da bude uključena i privreda i da moramo da idemo na jedinstvene sisteme koji će omogućiti ovo o čemu su svi sagovornici kroz predavanja govorili, znači dokument servis i ovo sve, mislim da ne ponavljam, gde u stvari mi treba da imamo različite rešenja, treba da bude konkurencija, ali ono što je večeras, mislim i danas u stvari glavna poruka, to je da prvo naučimo šta su standardi, da ih primenjujemo i ko ne primenjuje standarde, on će sam ispasti iz igre. Znači, a zato je potrebno da opismenimo narod, da opismenimo rukovodioce u ovom smislu opšte elektronske pismenosti, da oni mogu da shvate procese, da shvate trendove i samim tim da omogućimo da ovaj korak koji mi zaostajemo, a vidimo koliko su ta mala ulaganja u odnosu na i okruženje i na, da ne kažemo, za razvijeni svet, da pokušamo da vidimo da kroz tu edukaciju dođe do situacije da se i kad razgovaramo i o budžetu i o svemu ovome što će biti u narednom periodu u državi, da se to shvati na pravim mestima i da se donesu prave odluke.